Todor Jovanović. Doktor Todor Jovanović. Pa to, doktor Todor Jovanović je pozitivna ličnost. Znači, pozitivna ličnost. Ono što je jako lepo kod Todora Jovanovića jeste da i svoju ćerku uključe da radi sa njim. To je jako lepo kada, kada roditelj uključi svoju decu da rade sa njim. Tako da Todor Jovanović je puno pametnih stvari promovisao u Srbiji i govorio o zloupotrebama koje postoje u konvencionalnoj medicini. Ima neke stvari s kojima se s njim možda ne bi složio, ali generalno pozitivna ličnost i mislim da će njegova ćerka koja nastavlja da radi to što je radio doktor Todor Jovanović, da unapredi celu tu priču koju je čuveni doktor Todor Jovanović započeo. Tako da, Todor Jovanović je jedan od pionira prirodne medicine na ovim prostorima.